Sezona se bliži kraju. Kako biste vi ocenili, da kažemo, godinu koja je i ovaj prvi mesec ove 2013. godine koji za nas po pitanju lova? Pa lovna sezona je, traje od aprila do aprila, nije kalendarska, tako da je sada kraj lovne sezone koja je počela u aprilu prošle godine. I ovo je tako da otprilike sad možemo i da remiziramo kakva je bila sezona i tako dalje. Sve planove koje smo imali, na zeca, fazana, na srndaća, na srnu i na divlje svinje smo ispunili. S tim što planove na zeca i fazana smo smanjili, jer su bile suše, pa ogromni snegovi, pa pre toga poplave, nismo baš tako oporavili sa tim fondovima divljači, zbog toga smo smanjili kvote i te smanjene kvote smo ispunili. Što se tiče srndaća, to smo ispunili plan, što se tiče srne, ispunili smo plan, i što se tiče divljih svinja, ispunili smo plan kakav nismo ispunjavali godinama unazad. Tako da ova godina može se kaže da je uspešna, osim na zeca i fazana, koga je bilo malo manje zbog vremenskih nepogoda. Imali smo, ovo su neki klasični lovovi, zec, fazan, srna i tako dalje, ali šta je možda zanimljivo za gledaoce, zanimljiva ova divlja svinja koje smo ove godine bilo dosta, mnogo je ljudi lovilo svinju, mnogi lovci su zadovoljili dušu, imali su non stop šansu da je love. I imali smo jednu zanimljivu situaciju kada smo u jednom lovu ostrelili 7 divljih svinja, što se kod nas nije desilo nikada, a čak ni u ovim lokal i u široj okolini lovačke udruženja to se ne dešava. To je tako, neću da kažem da je sve neko znanje, ima sreća, ima znanje, ima situacija se pogodila takva i tako dalje. I tako sa tim smo malo ispunili plan i morali smo prekinuti ranije lov zbog toga. Kakva je situacija po pitanju hrane? Što se tiče hrane, evo ovih dana upravo završavamo. Završavamo, 2900 kg smo uzeli žita, bacamo, i plus svaki lovac je dužan da iznese po 10 kg hrane, tako to možda kad se sabere možda ima negde oko 7 tona, ako su svi ispoštovali. Ali računamo da ima nas raznih, možda polovina nije ispoštovala, ali sa ove 3 tone skoro koje smo mi kupili žita i izneli, smatramo da ćemo u nekoliko pomoći divljači, koliko možemo. Velika su to sredstva, skup je kukuruz, ova je godina baš vrlo nezgodna po tom pitanju, ali ove 3 tone računamo da je poprilično. Prošle godine, tokom februara, svedoci smo bili velike i jake zime. Koliko ona ide na ruku, a koliko otežava životinjama život? Koliko se bude ponovila? Svaka drastična poremećaj u prirodi, počelo od mnogo velikih snegova do suša, do poplave, tako dalje, utiče na divljač. I naročito, na primjer, te suše i poplave kad se desi, kad se divljač koti, kao što se to baš desilo zadnje 2 godine, ili kao prošle godine ogroman sneg, kada divljač jednostavno ne može da nađe hranu. E sad, ako tu nema lovaca da joj malo pripomognu, ne treba divljači mnogo. Njoj samo malo treba da joj održi toplotu, da joj održi u životu i tako. I posle toga ona, svaka divljač u jesen zalihe naslaga sala, ona se pregoji se i više se ugoji nego što joj treba. Zašto? Da bi sačekala zimu, da bi te zalihe trošile tokom zime. E sad, kad se dese dugo treni snegovi, zbog koji divljač ne može da, na primjer, da poleti, nema gde da sleti, faza, nema šta traži, e tad je čovjek neophodan. Čovjek je uopšte potreban vrlo da pomogne, ali u takvim situacijama je, nije samo stvar što je zakonski da mora to, nego je i ljudski da se malo, ako već se kunemo u tu našu ljubav prema lovu i kao što svi lovci imaju veliku ljubav, onda treba malo i da pomognu. Mnogi su me iznenadili ljudi prošle godine, koliko su izneli, to su neki obični ljudi tako koji ne traže nikakvu diplomu zbog toga što su radili, onako iz čiste ljubavi su to radili svakim časom. Ono što sledi, da kažemo, svake godine u ovom periodu je lovno-turistička manifestacija Zlatna rajačka lisica, koja postoji već 20 i nešto godina. Recite mi, za kada je planirana za ovu godinu, odnosno da li će biti održana?
Pa znate šta, prošle godine je otkazana rajačka lisica zbog velikih snegova. Da ne bismo maltretirali tu divljač po ogromnim snegu koja ne može da beži, koja ne može, znači ipak je lov nešto sportski, svako ima šansu, pa ko pobedi, ne. Ali prošle godine i otkazali smo. Ostali su nam tu masa nekih stvari koje ćemo ove godine od ogromne lutrije do nekih, nema šta nismo pripremili bili za prošlogodišnju, tako da nam je ove godine malo lakše organizovati rajačku lisicu. Ne verujem da će ove godine stići da toliko napada sneg, ne znam, možda, ali da bi se otkazala i ove godine. Tako da računa biće sigurno 3. februara, to je otprilike neka kruna naše lovne godine. U krajem januara se završava lov na sve vrste plemenite divljači, osim na predatore. E onda u februaru, i dok ima tog snega, i dok ne počne da se budi proleće, dok ne počne da se koti divljač, onda prekidamo sa svim lovačkim aktivnostima, a počinjemo sa drugim vrstama aktivnosti. E onda, znači, u februaru se eventualno lovije tako neke vrste štetočina, ali je do kraja januara završetak svih ozbiljnih lovova, sve i ole malo ozbiljnije vrste divljači. Tako da je ta rajačka lisica kruna neke naše sezone. Da, i mi malo bili smo aktivni dosta, da malo to je više opuštajuće neko druženje i tako dalje, nego što je tu lov. Nema tu ne znam kakvog lova, ostreli se uvek neka lisica, ali i na 500 ljudi koji dođu, ništa to nije naročito. Ali se skupe ljudi da se vide, uporede čije bolji pas, ko bolje puca na gline, golubove, muzika je tu, gulaš je tu, piće proizvoljno, a nije ni skupo. Za 1000 dinara čovjek učestvuje na svoj toj manifestaciji, jede i pije koliko može, druženje, muzika, sva šta se tu dešava. I tako da, to je neka naša kruna sezone da obeležimo. Imamo mnogo gostiju sa strane, pa čak i iz drugih, sada drugih država, a ranije drugih republika. Ostale su te jake veze i tako dalje. Dolaze ljudi sa svih strana, i iz Srbije i iz okoline, okolnih zemalja. Kao što ste spomenuli, raznovrstan je program od, da kažemo, obilja hrane i pića do gađanja u glinenih golubova i smotre pasa. Jeste, pa program je otprilike svake godine, ne valja ga mnogo ni menjati, ljudi vole, ljudi se i ne raspituju šta će biti ove godine, oni znaju da je rajačka lisica, oni dolaze i znaju otprilike šta će biti ono što ih interesuje. Tako da ljudi su zainteresovani, malo da vide čiji je lepši pas, tako dalje, ko bolje puca, eventualno ko ostreli lisicu, čija će biti lepša, eto tako, neke nagradnice su, nisu ni simbolične su, ali nisu ni tako bezvredne i tako dalje, i to je sve tako imaju oni, vjerojatno će biti nešto za doručak ujutru, vruća rakija i tako, malo se zagraju ljudi po onom mrazu dok ne krene se u lov, posle toga muzika i tako, narodno veselje, eto ništa ništa spektakularno, ali to ljudi vole. Ranijih godina bilo je slučajeva da je bilo lisice i zamzivača. Pa svega tu ima, jer ljudi mnogo vole lov, niko to ne uradi, jer nije to neka nagrada, nema ono šta tu da bi se zbog te nagrade to sve radilo, ali to je, ne mogu ljudi mnogi da razumiju, to je lovačka strast, lovcu mnogo znači da je on donese tamo, ništa on nema od toga, ali to je tako jako u njima da oni čak i take poteze rade. I onda to se otprilike vidi, ali nema veze, sve smo drugari, ako je već bio spreman da je češlja, da je sređuje u zamrzivaču, pakuje, da celu muku tu radi, neka i donese, šta ima veze, neka se pokaže. S tim što, ako shvatimo da je to ta, dobit će nagradu neko ko je to jutro ostrelio, znate. Ali nam je drago, neka donosi i zamrzivač. To je sve lovački nešto, što možda nekom, ne treba to se ljutiti nešto od toga, nego eto, opušteno tako, kada je lovac spreman na take, neka donose, znate. Evo, ne bi bilo loše za kraj da spomenemo i satnicu koja je planirana za taj dan. Pa satnica je skuplje kod domova na Rajcu, gore planinarskih, ona dva planinarska doma, oko 6:30. Otprilike 7, 7:15, dok se popišu, apelovao bi na lovce da ponesu ove lovne karte svoje, da ponesu neki narandžasti detalj koji je od prošle godine po zakonu da treba, da lov ne može nijedan da se obavlja bez nekog narandžastog upadljivog detalja koji ne smeta pri lovu, divljač ne vidi boje, divljač je daltonista i njoj ne smeta tako neke, ali mnogo znači zbog bezbednosti u lovu,
vidi se narandžasti neki detalj zbog pucanja mase lovaca i tako dalje. I ovaj, znači to satnica, da, lovi se otprilike do 11 sati, otprilike, neko završi ranije, neko ostane malo kasnije, oko 11 počinje pucanje na glinene gađanje glinenih golubova, s tim što ako neko i zakasni, nije zakasnio, ne mora dođe u 11, može, jer dok dođe na red za pucanje, može i naknadno se prijavi, pucaće među zadnjima. Evo, otprilike oko 12 sati, tako nešto, 12, pola, 1, počinje smotra pasa tih učesnika koji učestvuju tu i posle toga idemo u salu, gore u dom u Slavkovici, muzika, dokle ko izdrži, znači, nema šta, piće, nije ograničeno koliko će ko da popije i tako. Hvala vam, pa se vidimo na radu. Ništa, hvala vama što ste nas posetili i tako.